Alo, kume, je li to hitna pomoć? Da, izvolite, je li hitno? Jej, kume, brzo da duđeš, dete mi progutalo prezervativ. A vi ste, gospodine, bez brige, šaljemo vozilo. Znamo gde stanujete. 2 minuta kasnije. Alo, hitna pomoć? Hitna pomoć iz... A pa vi ste zvali malo pre, vi ste oni što mu je dete progutalo prezervativ. A, bez brige, kola su krenula. Kume, da ti kažem, obustavljaj hitnu pomoć. Našao sam drugi.